Pa uništeno nam je sve što se tiče namještaja, kompletan namještaj smo izbacili napolje, znači sve bukvalno stvari, veš, što kaže, odelo, sve što je bilo u kući, znači sve je uništeno. Bukvalno je sve, ostalo su ostali zidovi, to je to. Je li voda bilo visoko? Da, metar voda bilo u kući, znači i u sobi, u kuhinji, tamo isto, bela tehnika isto, znači sve je uništeno, znači bilo. Je li se kuća rušila posle pri obnovi? Da, bilo se gore, napravilo isto od vlage, učilo se, zašto 10-12 dana je bila voda u kući, tako da je vlaga baš ušla i gori po plafonima i skroz popao se, znači nije bilo, počelo otpadati plafon gore, bila je rupa gore na plafonu i je bilo normalno zidovi, to je sve bilo u vlagi i u vodi, to je baš sve bilo katastrofa velika. Je bilo strašno u tim trenucima, šta ste mislili? Kako nije bilo strašno, da je bilo strašno. Kad sam ušao u kuću, ušao sam čancom tu do dvorište i kroz prozor sam ušao, nisam ni... Na prvi pogled sam mislio da nema vode u kući, međutim, kad sam stao na kauč, kauč je bio kraj prozora, kad sam stao na kauč, njega je voda izdigla, kad sam stao na kauč, kauč je samo propao dole i voda je nadirala. Kad sam ja pogledao dalje, ono sve, znači, bukvalno u vodi sve je bilo. Ono, tada nije bilo struje, iskopčali su bili struju, pa je tako bio i mrak, znaš, tako da nisam odmah vidio da je voda od onog mraka i to. Međutim, kad sam stao na kauč, prvo sam na prvi pogled sam pomislio da dobro, nema vode u kući, zato sam vidio da je su kauč. Međutim, kad sam stao na njega, on sam potonuo ovako i onda sam tek vidio da je voda svuku, da znači po celu, fotelja nijedna su ni vidjela, stočić i to, ništa se vidio, od mari do pola u vodi. Znači, sve u vodi bilo katastrofa. Onda sam došao ovdje, gazio sam vodu preko pojasa. Sam gazio i došao ovdje, ništa je ovdje, ovo izvrnula se bela tehnika, zamzivač, frižide. To je sve bilo ovako izvrćano. U vodi se bilo, samo sam uzeo, vodio sam imao veliki ormar, pa sam iz ormara izvadio samo dokumenta i izašao napolje. Pa se to desilo preko dana ili u toku noći je voda nadirala? To je bilo, čini mi se, 16. datum je bio i ja sam već bio potopljen, oko 10 sati je već bila voda, u 6 sati izajte je bila voda u dvorištu. I ja sam tu sve nosio, donio mi je bager tu sa kašikom, pošto se nije moglo više dovoći nikako ovuda, našom ulicom Novosadskom, već ovuda sam svakak je donio bager, pesak. I ja sam gazio vodu isto tako do pojasa kroz dvorište i stavio sam tu na vrata sam stavio pesak, to je jedno metar i pol sam stavio pesak sa vrećama sam. Žena i deca su već bila otišli, evakuacija je već bila izvršena, ja sam ostao sam. I ja sam, koliko sam mogao, znači bukvalno metar i pol sam slagao gore na vrata pesak. Međutim, ništa to nije uspjelo, znači ništa nije pomoglo, to je ušlo kroz zidove, kroz temelje, pošto temelj je bio od cigle, to nije bio temelj pravi, od cigle i kroz tu zemlju, to je sve prošlo i napuno se bukvalno sve. Jeste li uspjeli nešto da spasite od stvari? Ništa, bukvalno ništa, znači dve velike prikolice smo stvari izbacili, znači sve sa kamionom, sa traktorom smo odvezli, znači ništa ostalo nije.